prvih 15 minuta nisu bili dobri za nas. Nakon toga smo se digli, odradili smo par šansi. Šteta je da nismo zabili gol u prvo poluvreme. To bi bilo skroz drugačije i utakmice i sve. Drugo poluvreme smo primili jako glup gol. Nismo iskoristili dobro kad smo imali čovjek viška. Imali smo još par minuta da skroz okrenemo utakmicu, ali naravno da nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan zbog tog da smo imali 4-5 šansi i nismo zabili gol ili smo primili gol od ovakva situacija. Pa idemo dalje, šta? Nemamo šta, moramo se da njih poboljšati, da poboljšamo puno stvari u našu igru. I sve postoji. Imamo još puno utakmica. Rijeka je već godinama ista i to je njihov veliki prednost. Znali smo kako će igrati Rijeka, ali ja sam uvek, i to mislim i sam to siguran, kako će se ponašamo mi.